To se dešava kod dosta ljudi. Sva sreća ne dešava se kod mene. Ne znam zašto, ali sam dosta čuo to i sad se priča o, ovaj, generalno u svetu. Ima novi izraz koji je ono fear of missing out je kao sindrom u psihologiji, ali od zdravog života. I to pravi veći problem, naš ono paradoks, pravi veći problem to nego da polu zdrav život, fore u balansu. Mislim, nije polu, ali na neki ono optimalan zdrav način viđenje zdravog života. I ovi ljudi što su ekstremi, kojih počelo da ih opterećuje. Znači, toliko tad ustajem, tad jedem, jedem toliko kalorija, idem na spavanje toliko, svetla se gase. Znači, to je počelo toliko da ih opterećuje da više nije zdravo to što zdravo rade. Znači, to je jedan paradoks koji se susreće sad sa sve više ljudi, kako je krenulo masovno ljudi da pričaju o zdravlju, kako to utiče na dužinu života, kvalitet života, treninzi, ishrana i sve što ide, taj biohacking stil života, sve što ide popravljanje nekim alatima kvalitet života, zna da se odbije nekad u glavu, zašto ljudima pravi opterećenje i stres. Da li ti postane život kvalitetniji? Znaš, tu se sada javlja, mislim, kao sad možemo svi da živi. Ako te opterećuje, ne. Ako te ne opterećuje, nego koristiš kao dodatne alate, onda da. Dodatne alate za šta? Jer ti sad gledaš i im kažeš, ok, hoću da živim, da mi dan bude organizovan kao Novak Đoković. Okay. Da, da. Ali čekaj, jel ti ideš na 14 turnira godišnje ili koliko već? Absolutno. I jel imaš taj stres? Jel imaš, znači, sećam se jednom si mi rekao, zasluži svoje ugljene hidrate. Znači, tako idi je. Istreniraj da bi mogo da pojedeš. Da li ćeš ti biohacking i sve ovo što pričaš, da li ćeš to negde isprazniti ili ćeš da se preopteretiš time, znaš, i da u jednom trenutku kažeš, čekaj bre, ovo je budalaština, i da onda odeš u skroz drugu, drugu priču. Da. Znaš, znaš šta, to ti je jako dobar primjer, ti je za to jedno istraživanje u ishrani koji su ono videli da ljudi koji se zdravo hrane i dobro hrane, ako je to ono protiv ljudi koji se loše hrane, znaš, ali im ubacili su i emocionalni deo u to sve. Znači, ti ljudi koji su se zdravo hranili, a mrzili su to, su gore prošli nego ljudi koji se nisu toliko zdravo hranili, ali su obožavali to. Znači, nagrađivali se. I te neurohemikalije koje mi proizvodimo u mozgu, kao što su serotonin, kao što je taj dopamin i tako dalje, one bukvalno mogu da promene nivo glukoze koji nam je detrimentalan ako nam previše poraste i ako nam onda pankreas izluči insulin i tako dalje. Znači, samo emotivno ako mi drugačije doživimo. Tako da je najbolje bi bilo mi da podešavamo stvari koje nas neće opterećivati, jer to je onda stres, kortizol i više ćemo lošeg napraviti nego dobrog, nego stvari koje mi možemo da namestimo, koje nas ne opterećuju, koje rade za našu biologiju, koje mi volimo. Znači, to je definicija u desnu stranu stvari kako bi trebali vi da podesite sve. Tako da ako vas opterećuje previše hladan tuš, nemojte da ga radite. Ako vas opterećuje previše da brojite kalorije, nemojte da brojite kalorije, bolje ćete rezultate imati ako ih ne brojite, zato što imate faktor stresa. Stres je, sad da uđemo u endokrinologiju, ne inhibira testosteron, kad ne inhibira testosteron, znači smršat ćete nikad. Stres je inhibira melatonin, opet spavat ćete nikad, to će vam sprušiti imunitet. Mislim, sve ima svoje, znaš, tako da mi treba da nađemo u stvari tu idealnu formulu za nas, da budemo srećni sa stvarima koje mi radimo, ali da znamo da te stvari rade za nas, za našu biologiju. Zato što će da prati tvoj životni stil. Tako je, da. Znaš. I ja uvek kažem, znači, ono, nemojte pisati šta ja radim, pa da radite vi isto. Znači, ja vam objašnjam mehanizme zašto se neke stvari rade, zašto se ne rade, i vi pokušajte da ih shvatite. Ja ću da probam da vam objasnim na najnormalniji i najobičniji način da bi vi mogli da ih uvedete u vašu rutinu i da izaberete koje ćete da uvedete, a koje ne. Znaš, tako da je ono, ja uvek kad kažem, napravio sam video i imali smo ceo podcast o snu, evo to je primjer, 14 saveta za bolji san. Znači, nemojte gledati 14, ali ako provenite jedan ili dva, ja vam garantujem da će vam biti bolji san koji će onda da vodi u bolji imunitet, u bolje raspoloženje, u bolje rezultate od treninga, bolje performanse i tako dalje. Ali razumeš sliku, ono, uzmi sebi nešto što ti iz te slagalice što ti nedostaje, spoji tamo neku puzlu, i što se mene tiče, moj posao je gotovo, ja sam ekstremno srećen.
I sad, kad, evo, me, ovaj, Nina mi je tu i stalno me, ovaj, ona me tera da, da napravim jedan video i koji hoću bukvalno, evo, sad da napravim. Sjajne mi se stvari dešavaju u posljednje vreme. Znači, ljudi koji mi prilaze da mi pruže ruku, da me pogledaju u oči, da me zagrle, da mi prenesu neku energiju, su sjajni i zahvalan sam im svima. Evo, kogod sad sluša, ko mi je prišao u prethodnih 2 godine, hvala vam. Napunili ste me energijom. To su ljudi koji su sjajni. To nisu oni fanovi, ajde da se slikam s tobom, pa uzmem sliku kao neki trofej, što vidim ovi muzičari i glumcima da se dešava. Ne, to su ljudi koji su prišli da podele svoju životnu priču i da mi kažu na koji način sam ja uticao na tu životnu priču. I to je toliko spontano, toliko taksiste jednog koji ono nije teo da mi naplati, znaš, vožnju, ćutave sve vreme, kao de tebi da naplatim, brate, promenio si mi život. Znaš, ono, ne očekuješ to. Do nekog lika sa žurke, do odem u Hrvatsku, odem u Bosnu, odem u Crnu Goru, ljudi prilaze sa najlepšim nekim porukama, skroz nenapadni, skroz, ne znam, nisam poznata ličnost i tako dalje, ali ti ljudi koji mi priđu, mnogo sam zahvalan na tome i ne bi menjao ovu platformu ni za što u životu. Slegle su mi se stvari, radim moju istinu i radim nešto što ja mislim da su prave stvari za ovo društvo i nešto što mislim da treba. I jako mi je drago kad to neko prepozna i kad neko na takav neki način mi priđe, mislim da bi trebalo se zahvaliti svim tim ljudima koji me podržavaju već dugo godina, što digitalno, što uživo, ako kad mi neko priđe. Hvala vam, znači, mnogo mi znači. Imam ja i tog nekog i hejta i loših komentara, međutim, to je sve postalo manje i manje, ovoga je sve više i više i mnogo se dobro osjećam zbog toga i zbog toga ću da nastavim da se trudim i da radim i mislim da ovo je besplatna informacija na mom kanalu, da li to YouTube, podcast ovaj, da li to moja društvena mreža, TikTok ili Instagram, sve je besplatno informacije koje su moje istine i koje su proverene iz nauke, koje ja koristim i nešto što može da vam pomogne. Može. Ne morate ništa, ali možete nešto da vidite šta vam treba i ja vam garantujem da je to nešto što može da vam pomogne, da vam promeni neke stvari, da li su to pogled na svet, da li je to neki vaš životni put, da li je to vaše zdravlje, da li je to vaš izgled, da li su to vaše performanse, da li je to dugovečnost, koja će, mislim da ako primeni neko, bukvalno ako pogleda naš podcast o snu, mi smo bukvalno direktno uticali na dužinu nečijeg života, ali on to nije svestan, nikad neće biti svestan. Ali to jeste tako. Ako je poslušao savete, ako je promenio tu jednu stvar, a da ne pričamo o ostalim, o ishrani, o fizičkoj aktivnosti, o nekim savjetima jutarnje rutine, kao što smo sad pričali, večernje i tako dalje. Tako da, to je neki, tako ja shvatam moj posao i tako ja shvatam i ovo ovde. I to je neka informativna edukacija, ko hoće, hoće, a ti ko što hoće, eto vam sve besplatno. I hvala vam što ste mi se, što ste mi ono ponudili vašu energiju i vašu ljubav i što ste mi zahvalni. I to me baš, baš me to radi sve.